šta će se održavati, malo mi ono se ovde, a u Čestru Veliki Jovanovac i sva sela oko kružnog puta. Ovo je po drugi put da se dešava kod nas u našoj opštini. Prošle godine to bilo u Crnoj Gori i bilo izuzetno dobro. Koliko sada vidim pre početka manifestacije, ovdje bit će puno ljudi, što mi je posebno drago, jer moramo nešto uraditi da oživimo i ovaj deo Pirota. Svi mi pričamo o selu, svi pričamo ovako da tu treba da se poveću stara, da ima bolje uslove života, da se obezbede puteve sve, a u stvari vrlo malo ulažemo u ovakve manifestacije. Ja mislim da je ovo dobra manifestacija, ja koristim priliku da se zahvalim ministarstvu za brigu o selu, što nam izašlo u susret i što je izabrala i ovo naše selo da bude učesnik ove akcije. Mislim da je ovo stvarno u Srbiji 99 mesta su dobili, potpisali smo ugovor u Beogradu u 99 sela koji će ovakve manifestacije ove godine da imaju. I mislim da smo pogodili. Mislim da je ovo pravo vreme. Mislim da ćemo sledeće godine ponovo, ako ministarstvo bude raspisalo ovaj konkurs, da ponovo konkurišemo i da će ponovo neko naše selo u Pirotskoj opštini da dobije ovakvu manifestaciju.